Gdje si gazda, šta ima, nemate 100 godina. Gdje ovo mi? Šta ima? Šuti ba kriza, rana, nema se ni zatigla. 3 prijatelja su se sastala ispred škole nakon dugo vremena. Htjeli su to proslaviti, ali nisu imali novca. O, mali, dođi babo. Imaš, Marko? Deba imaš, Marko. Deba, ja, jesi. Ne uspjevši se domoći novca, jedan od prijatelja dolazi na novu ideju kako doći do njega. Daj, Farel ću bit, ne bolam, bježi od mene, šta ti je, ne dam, šta je? Zapamćiš ovo, zapamćiš. Konobar, 2 produžene sa šlagom. Ćemo debila kad škola završi, noge ću mi pomoći. A pa šta se nerviraš? Šuba, da reći kako se zove, nača, neka škola završi, riješ ćemo načinu način. A kad već pitaš, zove se Adin Zučić, drugi je razred. Nača, noge ću. Čuo sam dolje sad u kafiću, hoćete udarati sa škole. Oj, šta sad da radim? Hvala što si me obavijestio. Šta nije? Vidjet ću ja već nešto, ajde. Šta ti je? Alo, šta ti je? Dobar. Šut, ja rane, čuo sam da me hoće udarat. Ko će te balan udara? Šta ti je? A oni jutro s predškoli su mi pare tražili. Debala, šta ti je? Puse šute priče, bala, ne smiju ti ništa, bala, to je šuta priča, puse toga. Pa šta? Rekao da ćeš vidjeti se školu. Sam rekao. Pa debala, šta ti je, nisam ja. Šta ti je, a? Ne daš, Marko, jel? Jel ne daš, Marko? Ne daš, Marko. Davaj. Šta ti je, Aran? Ko te diru? Dobro. Dobar. Hajde dole da punijem, hajde dobro ustaš. Hajde dobro. Dobro. Šta ti je? Alo, šta ti je? Dobar. Šut, ja rane, čuo sam da me hoće udarat. Ko će te balan udara? Šta ti je? A oni jutro s predškoli su mi pare tražili. Debala, šta ti je? Puse šute priče, bala, ne smiju ti ništa, bala, to je šuta priča, puse toga. Vidjet ćemo mi koga ćemo mi gledati.
Čuo sam dolje sad u kafiću, hoće ti udarati sa škole. Oj, šta sada radi? Hvala što si me obavijestio. Šta nije? Vidjet ću ja već nešto. Ajde. Dobar dan. Jel policija? Neki momci hoće da udaraju mog druga. Molim vas da mi pomognete.